Sveče. E, dobroveče, Olja, vi ste? Izvolite. E, prvo da vam čestitam na ovoj nagradi, svaka čast. Dobro, izvolite, dobroveče. Recite mi, ja mogu da pitam samo nešto? Izvolite. E, pa vi radite na ovoj B92 televiziji, jel? Pa recite mi, molim vas, šta je s ovim Daretom i Maretom? Kad će oni da... Svaku noć. Ne zna ni ona. Ajmo mi ono naše. Moje ime je Zoran Kesić. 48,3% ove emisije snimit ćemo u našem studiju na vodi. 13,5% emisije bit će zapravo skrivena kamera. Ona. Pičak se A deo emisije za koje smo očekivali da će zauzeti 11%, zbog svađe scenarista se podelio na dva dela od po 5,5%. Ovo je 100%, 24 minuta. Neke teme, nažalost, nisu prešle cenzus. Nemojte da plačete, gospođo. Ali to nije razlog da se ne pozabavimo njima, makar i po poslednji put. Nemojte, gospođo, nemojte. Osećao bih lično odgovornost i krivicu da sam u kampanju odlazio u 12 sati ili otkazivao putovanja zbog toga što pada kiša. Vreme je da se na neko vreme oprostimo od čoveka koji je često umeo i u 11 prepodne da se suoči sa biračima, koji neće glasati za njega. Od čoveka koji je i po kiši širio dalje. Od čoveka koji je od uvek želeo da od njega zavisi. Pamtit ćemo ga po velikim političkim uspesima kao što su osvajanje Akonkagve, profesionalno urađenim tetovažama i cimanju stotke iz benča. Gledali smo taj rezultat kad se on negde stabilizovao na 3,9%, to je bilo na 55% biračkog tela, taj rezultat je konstantno rastao od 3,9 do 4,54 kad smo završili. I nije imao tendenciju samo uopšte pada, nego kako se povećavao procenat biračkog tela koje smo obradili, ovaj procenat se povećavao. Tako da, kao što vidite iz ovoga, kad je neko na 4,54, a treba još 29% da se obradi, on može da kaže da nije neverovatno. Dakle, da nije neverovatno da pređemo cenzus. Nije neverovatno da nakon 300% obrađenih glasova DSS konačno pređe cenzus. Nije neverovatno da RIK ovoj stranci dodali wild card za ulazak u Skupštinu. I konačno, nije neverovatno da gospodin Bakarec u ovom trenutku i dalje sabira glasove. Nije neverovatno. Što se moje profesionalne karijere tiče, vi znate da nije politika jedina stvar koju ja znam da radim. Ja sam u politiku ušao slučajno pre, ima evo, skoro 12 godina. Moguće da je došao i trenutak da se povučem iz politike. U svakom slučaju ja više neću voditi u regionu Srbije. Prosto ovo je rezultat koji je bio ispod naših očekivanja. Istina je, svako može da se desi da krene u muzički studio na sastanak sa Kikijem i slučajno saplete se, op, upadne pravo politiku. Ili druga situacija, kreneš na audiciju za gitaristu benda onog Đorđa Davida, znate onog. I taman da uđeš, pozove te drugar i kaže, e, fali nam jedan za guvernera i opet slučajno u politiku. Ili treća situacija, kreneš na letovanje na Kipar i, a ne, to bi već bila prevelika slučajnost. Dakle, uđeš slučajno i zadržiš se nekih 12 godina. I da zaključimo, i LDP, i DSS, i URS ostaće nam svima u lepom sećanju. Želimo prosto sada da verujemo da su oni na nekom lepšem mestu, na nekom boljem mestu. I ko to zna, možda nas baš u ovom trenutku od negde gledaju. Dakle, za LDP, za DSS, za URS, za Dveri, za onog cokolu provoju motiku. I što kaže naš narod, samo neka ide redom. Ali, dosta luzerima i onako smo im previše vremena prosvetili, jer nije vreme za plakanje, vreme je naravno za slavlje. Thank you.
Slavilo se, dame i gospodo, i veselilo te večeri u sedištu SNS-a. Uostalom, ko ne bi bio srećan da se otarasi onog SPS-a? Setimo se samo 5. oktobra. Ali, jedan čovek ostao je pribran i u ovakvoj euforičnoj atmosferi. Jedan čovek nema vremena za slavlje. Jedan čovek zna koliko ga posla čeka. Osmeh tog čoveka možda nećete videti, ali njegovu ljubav i njegova dela osjećamo svi. Malo pre sam se zamalo zaplakao, kao što ste videli, pa je dobro da to nisam učinio. A što se osmeha tiče, to mi slabo ide. Ne ljute se građani. Ne ljuti se narod u Srbiji zbog toga. Ni ti se, poštovani gledaoče, ne bi smejao da svaki dan imaš 17 propuštenih poziva od Ivice Dačića. Da te Tadić poukuje na Facebooku. Da te Đilas... A dobro, njega si davno blokirao. Ni ti se ne bi smejao da moraš da nađeš 150 poslanika. Ajde još i nađeš negde tolke ljude. Mislim, poslanici čak i ne mogu baš toliko da zabrljaju. Ali gde ministre da nađeš? I dobro, nađeš čak i te ministre. Ali čekaj bre, šta s onim Stefanovićem? Šta njemu čovek da da, a da ovaj ne propasti? Sve ga zanima šta ima unutra, kako radi, okreće, obrće, uzme, otvori, sve pokvari. A tu ti je sve vreme, vrzma se okolo, gleda, sluša šta pričaš. Ni ne možeš da mu ne daš. Šta s njim? Ček, zašto? Možda ministarstvo policije? Apsolutna vlast nameće i apsolutnu odgovornost. Vučić je, videli smo, uhapsio Šarića, ali to je samo kap u moru njegovih obaveza. On sada bdi nad svim aspektima naših života. Još jedno obećanje koje je dala lokalna samouprava svojim meštanima, konkretno žiteljima Vigrenice, ispunjeno je u zakazanom roku. Vigrenčani koji čekaju autobus za Ćupriju biće u buduće zaštićeni od sunca, kiše i snega, izjavio za televiziju Ćuprija Branimir Tazić, direktor javnog komunalnog preduzeća Usluga. Sve one neverne tome koje sumnjaju u realizaciju projekta Beograd na vodi mogu upravo na primjeru autobuskog stajališta u Bigrenici da se uvere u spremnost vlasti da poštuje rokove i ispunjava zacrtane obaveze, ma koliko one bile grandiozne i nerealne. Dakle, stvar je jasna. Meštani Bigrenice nemaju autobusko stajalište, Vučić. Ali Bigrenica je samo jedan od gomile problema. I slavina u kupatilu mi teče žuto smeđa voda, Vučić. Dete vrišti, neće da zaspi, eno sinoć, Vučić. Crka mi baterija na mobilom, nemam punjač, Vučić. Ne uspevam da ostavim pušenje, Vučić. Pao sam na ispitu, Vučić. Očajan sam, Nebojša Stefanović. Koliko su, dame i gospodo, ovakvi rezultati izbora dobri za sve građane Srbije i može li bolje i od ovoga, reći će nam naš večerašnji analitičar, proslavni reditelj Milutin Petrović. Dinkić je, dakle, podneo ostavku, Koštunica pre neki dan takođe. Da li misliš da je vreme da možda još neko ode? Da, znam na što, pa mislim, to je zaista teško, znaš, jer kod LDP-a je to najteže. Oni imaju lidera koji je toliko ulagao u sebe da bi zastupao stavove građanske Srbije. Njihov lider je radio na definiciji, radio je na poboljšanju svog odnosa, kao što si ti ranije napomenuo, prema tetovažama. On ima odličan ukus oko toga da razlikuje Santorini, Mikonas, onda Glečeri, gde su bolji, kako se sa helikopterima snowboard, da spuštaš i tako. I prosto ne mogu da zamislim da neko... Pošto Srbija bi strašno izgubila sa gubitkom takvog čoveka koji zastupa građansku opciju, a povrh svega nekako ne možeš da zamisliš ovoga, kako zove, oni, Bojan Đurić i Ivan Andrić sa onom bradicom, znaš. Ne ide. Nekako sa oni onako, znaš. Reci mi, kao reditelj, maštovici čovek, koga bi poveo na pusto ostrvo? Đilasa ili Tadića? Ali razmisli dobro. Ovo jedan je lepši, ovo je drugi malo ričkast. Da vidiš, golicaš na maštu svima, pošto
Znaš, mnoge bi mi povali na pusto ostrvo, ali pod uslovom da ih ostavimo posle tamo. Znači, da se ne otim. Ali znaš šta misliš? Znaš, ima tu jedna stvar koju smo morali svi da naučimo od ove politike i ovog tranzicionog društva zadnje vreme. A to je ono, znaš, da ljude ne delimo kao ko su naši, ko su oni drugi, koje su svoje ekipe. Naprimjer, Tadić je lik koji je manje više nekako neko koga bi ja kapirao ko moju ekipu. Mi smo generacija, ja ga znam, ono, sa Slava, 80-ih i tako. Ribe, zezanje, sve. Zezanje, divan momak. I da mi je neko tad rekao da će onda bude predsednik države, znači, ne bi verovao. A da mi je neko još rekao da će onda bude predsednik države, a moj drug sa klase, Srđan Šaper i Krli, obojci iz Idola, da će da oni budu važni ljudi u društvu, ja bih mislio da će to, taj trenutak kad se to desi, da bude nekako divan za ljude kao što sam ja. A, na primjer, da neće pogodovati ljudima koji imaju nameru da prave seriju Baba se češlja ili, da ne znam, zvezdama Grand Show-a i tako. Pa se to nije desilo. To su bila dosta ružna vremena kad su oni bili uticajni ljudi. I od tad sam naučio da to ne delim naš ljude po tome da li je naš neko iz... da li ti neko izgleda kao da je tvoj čovek ili kao oni drugi, nego da imaš neke druge kriterijume. Tako da to spustim ostrvom, riđim, lepim, znaš, to je... Moć interneta, konkretno Facebooka i Twittera, najbolje se videla u kampanji Saše Radulovića. Da. Koliko misliš da bi mu doprinulo i aktiviranje na Instagramu? Da, ne znam sa Instagramom kako bi stajalo, ali on je stvarno pokazao da samo sa Twitterom i Facebookom možeš da dobaciš do 2%. Tako da mislim da on zaslužuje ministarstvo informacionog društva, koje je dosta važno, i mislim da je njemu sa uvođenjem iPhona u Srbiju prosto otvoren ulaz na sledećim izborima. Što su svi kad krenulo. Ono čemu bruji, svi to znamo, cijela Srbija, u Jagodini ne sme da se kaže, Palma je izgubio u Jagodini. To je dosta neobično, da. To je stvarno velika misterija. Iznenađuje taj podatak? Potpuno sam šokiran, iznenađen. Jer, kao što je poznato, Jagodina je jedino od retkih mesta na svetu gde ne postoji LGBT populacija. Tamo nema tih bolesnih ljudi. Ovi tih ljudi oštećenih. I sad, meni nije jasno, ona muškarčina, on je domaćin, taj čovjek Palma, ja mislim, protiv njega može glasa samo peder. I sad, ko je onda glasao u Jagodini? Sviđa mi se ovo tvoj, izvini, čovjek Palma. Dami i gospodo, Milutin Petrović. U nastavku emisije gledat ćete. Darko Šarić izgleda bolje nego ikad. Dušan i Dušan iz Marka Žvake takođe. Ali pre toga, nije neverovatno da ova emisija postane najgledanija na B92. Ne bih da podgrevam ničije nade, ali nije neverovatno da postanemo i najgledanija emisija u Srbiji. Nije neverovatno, ali nije baš ni neverovatno. Reklame. Konačno je uhapšen narkobos Darko Šarić, čovek koji je godinama uspešno izbjegavao u Srbiji hronično kratku ruku pravde, a paralelno s tim sve vreme ulagao u srpski biznis, nekretnine i ostvario ogroman uticaj na našoj političkoj sceni. Samim tim, u mogućnosti je da napokon pruži odgovore na goruća pitanja koja muče domaću javnost. Da li je išao na plastičnu operaciju ili je samo koristio kreme za podmlađivanje? Da li je preplanuli bronzani ten dobio na suncu ili u turbosolarijumu? Koliko košta odelo u kome je snimljen prilikom izlaska iz aviona i da li je kupljeno u butiku ili kod takozvanog šanera? Koliko često je posećivao teretanu, uzima li proteine ili kreatin i da li radi kardio ili se samo gruva? Ova modna ikona dobila je veliku podršku srpskih trendsetera. Evo samo nekih izjava najuglednijih domaćih opinion makera. Darko je uvek bio veliki gospodin. Prema nama je bio korektan, domaćin koji nas je uvek lepo ugostio. Zaista ne znam čime se bavio i ne ulazim u to. Dobro, možda Aca Amadeus čovek ne prati medije, nego samo gleda spotove. Amadeus benda. Stvarno mi je žao što je uhapšen. Imam najlepše mišljenje o njemu, a o tome da li je kriv ili ne, ne mogu da pričam, jer je i mene svašta snašla u životu. Tako je, Slađo. Neka onaj ko nije optužen za šverc 5 tona droge baci prvi kamen. Mi ostali zaista nemamo prava da komentarišemo.
Već godinama se vodi hajka protiv njega, ali ja verujem da će pravda pobediti. Mislim da se on toga najviše i plaši. Žao mi je što je Darko uhapšen. Poznajem ga lično, ali ne znam kojim se poslom bavio. Očigledno je samo da je bio dobar organizator. Šarić bi bio odličan premijer. Zašto da ne? Nestranačka ličnost, uspešan u svom poslu, šta god to bilo. Filantrop, dobar organizator, čuli smo, video sveta, očigledno. U najboljim godinama, elegantan, fotogeničan. Možda se Šarić, upravo zbog premijerske stolice, i vratio u Srbiju. U svakom slučaju, tužiloštvu neće biti lako da opovrgne ovakve čvrste dokaze u korist premije ovog, bože, gospodina Šarića, koje su iznali i Slađa, Goga, Bora i ovaj lik iz Amadeus benda. Dame i gospodo, veliko mi je zadovoljstvo da sada predstavim naše večerašnje goste. Oni su već godinama vredni hroničari čarobnih momenata ovoga grada u stalnoj potrazi za pojavama i ljudima sa one strane uobičajenog. Mislim da je izuzetno važno ono što rade i to želim da podelim sa vama. Marka Žvaka, Dušan Šaponja, Dušan Čavić! Pa, gospodo Dušani, dobrodošli, dobroveče. Bolje te našli. Evo, ako možemo da kažemo, vaša emisija Marka Žvaka, koja se nekad emitovala na ovoj televiziji, sada doživljava novu mladost, ako možemo tako reći, jel? Vi se emitujete na internetu. Reč je o kratkoj trominutnoj formi Marka Žvaka. Ono što je zanimljivo, bare meni koji sam gledao dosta vaših epizoda, je da na kraju uvek zažalim što nema još. Da li ste to namerno tako napravili, tu formu? Pa sada prosto kad smo otišli na internet, internet je drugačiji medij u odnosu na televiziju na kojoj smo radili 20 godina, skoro. I prosto sve mora da bude kraće, odmah se broji, vidi se koliko ljudi gledalo. I prosto su nas podučili da moramo jureći, jeli, gledanost, pošto svi koji koristimo internet, ja mislim da je većini ljudi popaljeno više onih prozora, pa ti nešto pustiš na YouTube, a dotle čekiraš nešto drugo i to. Tako da mora da bude brzo, kratko, jezgrovito. A nekad prosto nema još. Prosto to, da, ta da. 3 minuta. Recite mi, kako dolazite do tema, do sagovornika, do svih ovih zanimljivih živopisnih likova koji prolaze kroz Marka Žvaka? Pa šta znam, otprilike polazimo od toga šta nas zanima, šta bi mi voleli da gledamo, a onda već i ljudi nekako kapiraju šta je to što bi moglo da bude Marka Žvaka, pa ne znam, imamo i e-mail na koji nam isto predlažu šta bi mogli da snimamo, a generalno gledamo to čega nema na TV-u. Pa. Da, prosto nas zanimaju neki obični ljudi, ne ovi koji su baš toliko eksponirani, koji imamo prilike da gledamo na televizijama, pa šta su uradili, kad su išli na depilaciju, pa kako im je bilo i to, nego... Već nam je svima pun kufer tih priča. Da, recimo, evo sad smo skoro prolazili putem Kaona Ivanjica, to je jedan od najloših puteva u Srbiji, tamo je asfalt postavljen, verovatno, posle Drugog svetskog rata i ostali su ostaci tog asfalta. I na tom putu ima masa čumurana. Znači, čumurane su ovako zidane, od ciglom, kao kugle neke, kao bunkeri, i tu se pravi čumur. A to recimo, mislim, mene bi lično samo zanimalo da gledam tako nešto, ne da gledam kad je ova išla, ko je išao, šta da radi. Pa kamo sreće da se više bavimo čumuranima, a manje nekim čurkama estradnim, ako me razumeš. Istina. Hajde da pogledamo jedan insert iz Marke Žvaka, pa ćemo da prokomentarišemo. Ti želiš ekskluzivu, a? Ti želiš da nas patosiraš ovdje? Ti tražiš da mi slikaš sa Džigasom. Da si ti normalan. Je ti se slikao kad je vas? Gde? Aj, kad se ti smeta, gospođa, nije bi nas divno jedno. Hoću kod Džigasa, kod Džigasa, kod Džigasa. Ovo su transseksualci u Skupštini grada. Transrodne osobe, transđe. Mislim, one su se našle, bila je neka dodala nagrada, Duga, Rainbow Award, i tada je još gradonačelnik bio Dragan Đilas i on je uručio tu nagradu, ali je policija dobila tu nagradu tom prilikom. To je bilo pre godinu dana. A jedna od ovih devojaka je bila kandidatkinja
da dobije nagradu i nije dobila. Lepo su se provele. Bilo im je zabavno zato što je to skupština grada. Tamo je crveni tepih, ima koktel. One su se lepo sredile. One su se sredile. S jedne strane one, s druge strane policija. Tako, mislim, prosto su prihvaćene. Da li su dame bile u prilici da konačno upoznaju Đilasa? Nažalost, ne. Prosto stalno su bile na 20 metara rastojanja i prosto mi to znamo. Ne znam, građani ne znaju kad su tako neke, kad događaju i kad neko uručuje nagradu, to dođe na kraju. Tako gospodin Đilas došao na kraju i tu su neki bili oko njega i to, mislim, ja mislim da nažalost ni on nije nešto raspoložen da prihvati različitosti. Možda da je on imao više razumevanja i prema ovom sloju stanovništva možda bi bolje prošao. Uveren sam. Na izborima. Sve nas koji smo bili jako obradovani pojavom onog heroja YouTube-a, poznatog pod nadimkom Sve, jako prijatno je iznenadila vaša priča o njemu, vi ste ga pronašli, pa evo da vidimo i taj insert. Sve. Legenda, svi ga poštuju. Ko poštuje Slavan, dosta, znaš, dosta ljudi sad zna za Rakija. Pa to, da. Sad, znaš, ovde su znali ovde okolina, ali sad već, znaš, već ozbiljnija priča. Meni je drago, evo, na primjer, jedna žena mi kaže, evo, radila sam, kaže, do 3-4, kaže, i pustila sam posle tvoj klip, kaže, 2-3 puta. Toliko sam bila umorna, kaže, nervozna, kad sam pustila 2-3 puta, kaže, posle sam se nasmijela i bilo mi lepo. Ja rekao, drago mi, dođite za grlje. Recite mi, kako ste ga našli? Pa, eto, da kažem da su nam predložile kolege... Sir Oliver. Znaš ko je Sir Oliver? Da, on je iz Anna Forda. Ne, ovo je naš Sir Oliver. On nam je predložio i kao našo ga je on. U stvari, tako smo ga snimili. I bilo je sve. Bilo je sve u fullu. Zemun polje, mislim. Recite mi, šta gledaoce, vaše fanove, očekuju u narednim epizodama? Snimate u napred ili imate neke planove? Pa, kako to ide? Očekuju ih, recimo, ono što smo dugo čekali, otvaranje akvaparka u Beogradu. Da, mi smo već bili na otvaranju akvaparka u Beogradu. Pa, to je prošlo ovako, nije se čulo, bili su izbori, nije se pričalo o tim nekim drugim... To je mali Beograd na vodi. Zapravo to je preteča čitavog projekta i zato je to i urađeno. Prosto sledi ovaj veliki Beograd na vodi, zato se sve to brzalo i završilo. Mi smo bili, snimili utorak Mondo RS, izlaziti nova epizoda Akvapark. Marka Žvaka. Ekskluziva. Tako je. Za kraj, pitanje da konačno razrešimo misteriju. Šta je Marka Žvaka? Zašto Marka Žvaka? To ti je kao kokoška ili jaje. Mislim, ja pričam jedno, on priča drugo. Ja imam tačniju priču, ali on i ti priča Šapunja, ona je za zvezdu. Pa Marka je kao brand. Znam. Žvaka je priča. Pa kao priča koja je brandirana. Evo sad moja priča. Dušan 2. Moja priča ti je sledeća. Znači, uvek je Orbit Žvaka koštala jednu nemačku marku, gore-dole. I dan danas košta toliko. I to je to, Marka Žvaka, ćao. To su vikali na zelenjaku i... Kud vas i pitah. Gospodo Dušani, hvala vam što ste nam došli. Mi vam želimo još puno maraka i puno žvaka. Hvala tebi. Hvala. Marka Žvaka, dami gospodo. To je bilo sve za večeras. Mi se vidimo naravno za 7 dana, a neke ljude, hvala Bogu, više nećemo vidjeti, osim na Kališu dok igraju šah ili pokazuju mačora.